burgerka uveć. A znači, moje ime je Jana Vladušić, iz Beograda sam, to jest odrasla sam u Beogradu. Rođena u Sarajevu, odakle smo za vreme rata pobjegli, izbjegli današnji popularni naziv, migrirali za Crnu Goru, pa onda za Beograd. Tako da u stvari da, najveći deo svog života sam provela u Beogradu i zato kažem da sam iz Beograda. U Beč sam došla posle srednje škole sa ciljem da završim fakultet, da se edukujem i da se vratim u Beograd. Međutim, to se nekako nije desilo. Sticajem raznih okolnosti. A čime se baviš? Završila sam, diplomirala sam na Bečkom univerzitetu publicistiku i komunikologiju kao političke nauke. Magistrirala na istom tom fakultetu, kratko radila u medijima i poslednjih 5 godina radim u oblasti integracije. Ne znam kako je to bilo, prosto sam odlučila da... Ne znam, verovatno posle tog Sarajeva, pa te Podgorice, pa onda Beograd, imaš neki unutrašnji instinkt pomeranja, pa sad to je, jer sam bila premlada da ukapiram da je sad kvalitet života u Beogradu. Mada to je bilo uskoro nakon i bombardovanja i svega, tako da da, to je bio neki definitivno neki motiv bio, idem negde gde je bolje, da. Ali da, kao što sam već rekla, sa ciljem da se edukujem i da nešto ponesem i vratim za Srbiju. Jana, gde se mi ovo nalazimo? Da, ovo je sami centar Beča, nacionalna biblioteka i neki moj početak života ovog u ovoj zemlji, jel te, novoj. Došla sam u Beč s ciljem da završim fakultet, da se edukujem i nekad da se vratim, jel te, u tu našu domovinu u Srbiju. Ova zgrada je interesantna zato što dok su svi studenti vodili buran studentski život i ovako izlazili, zabavljali se, ja sam baš bila štreber, onako, i skoro sve ispite sam tu spremala. Da, zgrada je lepa, kao još lepše iznutra nego s polja i ne znam, sećam, imam je, iako je bilo naporno, imam je u lepom sećanju. Zabranjeno je da se unosi sve kafe, vode, grickalice, što je za učenje, jel te, neophodno. Međutim, kako je naš mentalitet takav kakav jeste, ja sam to unosila krišom i tako, da. Čak imaju neke sisteme za ispuštanje kiselnika, navodno zbog koncentracije. Ne znam da li je to radilo ili je to psihosomatski uticalo, ali ja sam se tripovala da ja brže polažem ispite i da mi dobro, da mi bolje ide pamćenje zbog tog sistema za navodnjavanje. Ali je jako interesantno, lepo, onako mirno, u nekom baš onako konzervativno, ali lepom bečkom fazonu, da. Reci mi, kad si došla, da li su bili neki problemi birokratske prirode, tipa viza i papiri? Da. Znači, mi koji smo došli svojevoljno smo imali za nijansom teži put od ovih koji su pozvani i na poziv neke institucije došli u Austriju. To je jednostavno ta zgrada magistrata 35 u kome se apliciralo za vizu i kome se produžavala jednogodišnja viza je kao nešto najnegativnije i naj, ne znam, noćno more. Tako da, da, 5 kilograma dokumentacije i uvek ti i postoji nešto što ti nemaš. Zaista je to bio izazov produžiti vizu. Znači, definitivno postoji razlika između nas koji smo
došli bez nekog poziva, jer je bilo mnogo teže nabaviti tu vizu. Ovi koji su došli sa pozivom su tu boravišnu i radnu dozvolu dobili znači prvog dana ulaska u ovu zemlju. Tako da i moji bliski prijatelji koji su na taj način došli, i ovi drugi koji su došli kao ja, gde smo se borili za tu karticu, prosto postoji i dan danas neki drugačiji ugao gledanja na ovaj naš novi život ovde. Mi koji smo se borili duže za to smo zahvalni, prosto jednostavno, da, gledamo to sa pozitivne strane i te neke male prepreke i tu navodnu konzervativnost ove zemlje, u stvari ne navodnu, to jeste činjenica da je Austrija konzervativnija i hladnoća Austrijanaca, prosto to nam je nešto što smo, sa čim smo se pomirili, jer nije bio lak put da dođemo do ovoga gde smo sada. A oni, da, oni koji su došli na poziv su odmah dobili sve te papire i nikad nisu imali te izazove, pa su onako malo džangrizavi u tom smislu, da.